Dobar dan. Oni su bolest savremenog doba. Česti deformiteti koji utiču i na kičmu. Danas pričamo o čukljevima. Kako ih izbeći, a ukoliko ne uspemo da ih izbegnemo, kako ih se rešiti. Pokazat ćemo vam i kako da uradite zahvat kako biste spasili bebu od davljenja. Ostanite sa nama, brojne teme i danas vas očekuju. Ono što je važno, recimo, kod ovakvog slučaja kao što ona ima, jeste da ona ima tendenciju da se pojave upravo ti čekićasti prsti, a to je, vidite ovde, znači kada se prsti penju na gore. I ja sa ovim šilom zapravo idem i prepoznajem gde postoji problem. Znači, ona mi služi za preciznu dijagnostiku i tako dalje. A ne, ja ovde idem i sad vremenom pratim, znači, kako reaguje ovaj čukalj na pritisak. Ne treba, evo, ovu bebu sada uzeti i ovako je drmusati, jer na taj način pogoršava situaciju u smislu da može doći do toga da taj komadić hrane ili komadić igračke ili šta god da ode dublje i da dovede do još većih, još loših simptoma i do zagušenja. Isto tako, ovako talog kafe može da se iskoristi, to su bake nekada radile, čuvale su, da pomešaju sa vodom za zalivanje cveća, jer je to odličan fertilizator za cveće. To mi je nešto poznato. Svi znamo da kičma drži naše telo, ali veliki pritisak je i na stopalima. Kako da ih zaštitimo ovog tereta, da ne dođe do deformiteta, do čukljeva, do petnog trna, to nam otkriva Aleksandra Maksimović, master strukovni fizioterapeut. Aleksandra, dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Aleksandra, gde se to najčešće javljaju deformiteti kada pričamo o stopalima? Najčešće se pojavljuje problem znači na ovom jednom metatarzofalangijalnom zglobu, zapravo to je... Ajmo na srpskom. To je, to je, to je jedan zglob koji se nalazi znači između kosti palca i kosti stopala. I ono što je važno jeste da čovjek treba da se negde seti da svojih 100 kg, da kažem, ili 50 kg težine celog tela, kada stojimo vertikalno, treba da održi ovo jedno stopalo. I sad ti možeš da zamisliš koliko ovde ima, recimo, 30 cm. 30 cm jednog stopala treba da izbalansira 100 kg neke težine ili 120 kg. Treba prosto polako da razmišljamo i da se trgnemo, da svaki put kada nas opomene bilo kakav bol u stopalu, da se zapitamo da li dijete imaju smisla što se tiče znači, nekog našeg korigovanog držanja, prosto nekog vizualnog lepog izgleda. I šta se dešava sa stopalom zaista ako sa nekom obilnom težinom zapravo opterećujemo stopalo. I imamo tri tačke oslonca na stopalu. Tako je, znači jedna na peti, jedna upravo ispod ove prve kosti i pete kosti. I čukljivi... To su ovi, jesu ovi jastučići što to mi kažu. To su jastučići, ali to je mesto, znači gde se, to su tri tačke gde se mi oslanjamo. Ali čukalj se javlja upravo na ovom zglobu. S tim što ako dođe do nekog poremećaja u tom oslanjanju na stopalo, čukalj vrlo često nastaje pored ovog zglobana između palca i na ovom petom prstu. I, mislim, moraš priznati ti kad dođeš ovaj i ti gledaš da ti sad ovako lep i uredan i da sve na tebi bude perfektno, kada se izuješ i vidiš da je stopalo ružno, većina žena se stidi tih stopala, jer neprijatno izgledaju. Stid je mnogo manji problem nego ono što zaista može da se desi celom našem telu ukoliko se deformiše stopalo. Stopalo ima 26 kosti, ako se ne varam. Da. Šta još ima u tako malom stopalu? Pa ima prvo dosta zglobova, da kažem, 33 zglobe. I sad kad pogledate, znači ove sve kosti stopala moraju biti međusobno povezane zglobovima. Međutim, vi kada pomerate stopalo, vi znate da ono kako bih rekla, u bloku se pomera. Postoje samo neki od zglobova koji su vrlo aktivni. I oni su uglavnom ovi prsti, znači, to jest palac i prsti. Jako je važno da, kada znamo i pričamo uopšte o stopalima, ono što trpi najveće opterećenje jeste upravo ovaj zglob palca. Ali može da se javi na celom stopalu deformitet? Može na celom, zapravo. Dakle, nijedan deo nije isključen. Ne, ali prosto uvek računamo na to. Ako imamo neke deformitete na celom telu, a to podrazumeva na kičmi, jer vrlo često idemo ili pogrbljeno ili sa izbačenom karlicom, onda se pomera težište i zavisno od toga imamo opterećenje ili na peti ili recimo na tom prednjem delu. I zato pričamo o različitim deformitetima. Čukljevi su prosto jedna naknadna tvorevina koja se pravi i potrebno je vreme da se naprave čukljevi. Čukljevi su, vi me ispravite ako grešim, najčešći deformiteti. Šta pored toga može još da se desi na stopu? Može da bude petni trn koji si napomenuo. Znači, i to je isto tako jedan iritirajući bol koji kada se desi,
onda prosto dolaziš u situaciju da izuvaš cipelu, da prosto nalaziš način kako ćeš da se održiš, jer to je zaista izuzetno jako. To je jako bolno. Pa i čukljevi su jako bolni. Uopšte ljudi opisuju taj bol u čuklju kao jedan iritirajući bol, kao da ih neko bode nožem ili neko kaže kao da se me ubao u oko. Prosto je to izuzetno oštar bol, jer ja sam imala situaciju da pacijenti dođu sa isečenim cipelama na terapiju. Ajde sad da pređemo ovako, da idemo problem po problem. Ajde krenemo od čuklja koji kažemo da je najčešći. Kako dolazi do stvaranja čukljeva? Pa, u principu postoji genetika. Znači, ipak mogu budu nasledni. Da, vrlo. Pa meni dolaze pacijentkinje koje imaju 7 godina. Ja sam čak imala jednu situaciju sa bebom koja je imala jedan urođeni deformitet tipa, znači da je prst iskrivljen. To je deformitet koji se zove halux valgus. Znači, čukalj je tvorovina koja se vremenom tvori, da kažem, pravi ovde sa strane. Tako da mala deca dolaze sa čukljevima. Posebno sada kako su manje aktivni. Znači, taj sedeći način života, igranje igrica, to u stvari dovodi da se krivi kičma i takvo opterećenje kičme utiče da se to reflektuje na stopala. Stopalo se širi bazu preko čuklja, tako da je čukalj najčešći problem. Posebno ako su još kao takvi, imaju i ravna stopala, pa ovako lošu kičmu, to je, kako bih rekla, razlog. Ali, ok, na nasledni faktor ne možemo da utičemo, ali na šta možemo da utičemo, a što nam stvara čuklje? Možemo prvenstveno na izbor obuće. Znači, to je ono što je jako važno, jer većina žena u nekoj periodi, tamo periodu od 18. pa nadalje, znači, jako greši izborom obuće. I danas je u trendu da se nose baletanke, izuzetno pogrešno, jer ravna obuća... Znači, nisu dobre baletanke? Nikako. Dobro, a kako biramo onda obuću? Pa, znači, moramo da izaberamo uvek neku cipelicu koja ima štiklu od 2 do 4 cm. Znači, to je ono što treba da rastereti leđa. Vi kad imate rasterećena leđa, imate pun oslonac onda na stopalo. Znači, onda faktički menjate gaz sa takvom štiklom. Ako imate štiklu od 8-12 cm, vi imate apsolutnu celu težinu upravo na ovom metatarzalnom delu, gde najveći pritisak upravo trpi ovaj zglobičar. Znači, sve ove lepe žene po gradu što šetaju na visokim potpeticama su prilično deformisale svoje stopala. One su moji budući pacijenti, da. Blago vama. Imaćete puno posla. Pa, ali samo da kažem, isto tako i muškarci dolaze na terapije i to ko? Znači, muškarci koji se bave intenzivno sportom tipa fudbaleri, koji se bave aktivno ili pasivno svejedno, imaju ravna stopala ili su nosili tesne kopačke, tesne patike, imaju zgrčene prste, mi to zovemo čekićasti prsti, i kod njih dolazi također prirodno opet do potiskivanja ovog palca i dolazi do pravljenja čukljeva. Što znači, kod njih, pored ovog čuklja koji se pravi sa strane prsta, to jest palca, dolazi i do pravljenja deformiteta ovde sa strane na peti, pa onda ne mogu da obuju nikakve cipele ili prosto ovde na strani risa. Tako da je kod muškaraca to još gore, jer nekako vi muškarci to malo teže podnosite bolove. Kao i svaki bol u ostalom. Znači, konkretno za stopala je zaista vrlo teško, posebno kad vide ovo moje šilo, onda je već panika. E, to ćemo šilo vidjeti kasnije šta radite sa njim. A da se vratimo na ravnu obuću. Zbog čega je ona toliko loša? Izuzetno je loša, zato što ljudi misle kao, ah, to obuća je prirodna, nekako udobna, osjećam se komotno u tome, to je kao da sam obula rukavicu. Međutim, šta se dešava? Vi imate dole ravno stopalo, to je ravnu tu tabanicu, koja utiče da se ubrzano spuste svodovi. Ali vi ste sad u ravnim cipelama? Nisam, ja imam malu štiklicu. A imate? A i htela sam da mi se uklopi roze sa rozem. I to je upravo problem. Danas je bilo bitnije da lepo izgledate nego da vodite računa o stopalima. U svakom slučaju, ta ravna cipela, znači, pravi problem jer se uzdužni i poprični svodovi na stopalu dole, znači, lakše spuštaju. I onda faktički pada nam stopalo, da kažem, to jest mišići opuštaju. Pošto vi imate u stopalu, kao i u stvari uopšte u životu, pravo jačeg, snažnijeg. Tako i ovde u stopalu. Či palac je najjačiji? Tu ima pregršt mišića, zaista. Znači, ne bi sad o tome, zato što zaista ih ima previše. I tačno se zna kojih ima više, koji su duplirani, koji su duži, ali slabiji. I u tom smislu prvenstvo kraćeg i jačeg radi. I on vuče stopalo i tako ga deformiše. Ako ste zvolili, znači, ako sad hodamo u ravnoj cipeli, prosto imaš jedan kalup koji ti nameće kako ćeš da stojiš, kako ćeš da hodaš i telo mora da se povinuje takoj obući. A drugačije ako bi hodili bosi. Znači, celo telo nam se usmerava na osnovu toga kako su stopalo. A mi ga ne vidimo. Stopalo nije važno, nema veze dok ne boli. Ali stopala, mogu li stopala da, tačnije, pardon, čukljevi da se jave i kod nekoga u nekim poznijim godinama, ko nije imao problema do tada? Pa naravno, kako vremenom, znači se sve deformiše.
deformiše, stari, popuštaju ligamenti, mišići itd. Znači, dešava se problem na zglobovima koji takođe gube svoj elasticitet. Onda opet dolazi do toga da cela težina tela više nije kontrolisana, da kažem. Onda ona faktički opterećuje stopala u još većoj meri, jer i dole se mišići takođe olabavljuju i dolazi do deformacije na samim zglobovima. Petni trn. Da. Interesuje me kako se on javlja i zbog čega. Isto tako petni trn podrazumeva ovde da vremenom, usled obuće ili isto tako naslednih faktora priča ista, dolazi do stvaranja jednog koštanog izraštaja. To se zove osteofit. I taj koštani izraštaj, naravno, vremenom je kao jedna igla. Znači, zato se i zove petna igla ili petni trn. I ona stalno boli. I vi u principu onda imate rešenje ili da nađete neki uložak koji, video se sigurno da ima ono za petu, pa ima rupica. Znači, prosto na taj način stanemo, ubacimo u cipelu, da malo rasteretimo petu. Naravno, koriste se injekcije koje rade takozvanu blokadu, anesteziju. Ali ono što mislim da možemo da radimo jeste opet manuelne tehnike kojima ćemo da resetujemo telo, da se popravi držanje i da onda nemamo tu vrstu opterećenja na petu. Samo mi recite, petni trn kod koga je češći, muškaraca, žena? Pa izgleda kod ovih muškaraca. Kod muškaraca. Uh-huh. E, dobro. Čukljeve možemo da operišemo, ali mi nećemo sada pričati o operaciji. Mi pričamo o jednoj tehnici koja može da nam pomogne da ih sprečimo i da ih u dobroj meri lečimo. Koja je to tehnika? Ja koristim zapravo više tehnika i tu bih naglasila da sam za ovih 10 godina zapravo udružila više tehnika i napravila jedan svoj koncept koji sam zaštitila u Institutu za patente, jer sam zapravo shvatila da nije dobro i dovoljno raditi isključivo na stopalu. Znači, te tako, pored refleksologije koju radim na stopalima, suđoku, radim obavezno i boven tehniku koja se radi na celom telu. I ta boven šta je boven? Mi o bovenu pričamo danas, ajde ispričajte. Boven tehnika je jedna manuelna metoda, što znači da ja svojim rukama koristim određene tačke na telu i na taj način podstičući telo na jedno samo isceljenje ili samo lečenje, zapravo tražimo tela da se određenim procedurama aktivira telo, tipa obezboliš regiju koja je trenutno ugrožena ili recimo popraviš držanje ili smanjiš zapaljenje nekog tkiva, sve zavisi. Boven je jedna, kako bih rekla, terapijska procedura, terapijska tehnika koja ima previše procedura. A da li ću ja sad izabrati problem za tiroideu, lečenje štitne žlezde ili cerebralnu paralizu ili same čukljive, to je sad na samom terapeutu. Dobro, ćemo mi danas da pokažemo kako izgleda taj boven. Može, zato što imamo ovde mog današnjeg klijenta. Koji će nam pomoći da demonstrirate. Evo, možemo prijeđemo ovamo. I dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Evo, Suzana, možeš da legneš na stomak za početak, recimo, da pokažemo neke od tačaka. Na stomak. Da možemo da pokažemo neke od tačaka na telu koje se koriste kada se radi boven. Jer mi zapravo ljudsko telo koristimo kao kompjuter ili tastaturu kompjutera, a možemo još bolje da kažemo kao, recimo, neki muzički instrument, recimo gitaru, jel tako, da moramo da poznajemo raspored žica i koji će to onda proizvede svaka žica. Možemo onda da zamislimo ljudsko telo kao mrežu energetskih kanala, ili bolje da kažemo nervnih kanala, gde pritiskom na određene tačke ili ti pokretom na posebnim tačkama na telu, mi zapravo šaljamo poruku, što boven i jeste u prevodu. Znači, boven je poruka. Poruka, naš mozak, kao jedan poseban hologram, znači prepoznaje kada mu se pošalje ta poruka i zavisno od tačke koju smo aktivirali, evo, mi možemo da dobijamo odgovor tela. Ja nisam kao niti bilo ko od nas terapeuta, znači, kako bih rekla, osposobljena da čujem poruke njenog tela, ali njeno telo vrlo dobro može da prepozna šta se od njega traži, jer ove tačke nisu izmišljene tek tako same od sebe. To su vrlo precizne tačke, kao na jednoj geografskoj mapi, gde vi tačno znate gde je Amerika, gde je Kina, gde je Japan, jel? Vi imate koordinate. Mi isto tako ljudsko telo posmatramo, znači, kao jednu mapu sa koordinatama. I za nas koji smo učili, znači, na ovaj način da radimo na ljudskom telu, je jako bitno da znamo svaki milimetar tela, jer podrazumeva za nas jednu nepisanu mapu. Što znači da ovog trenutka kada ja uradim pokret prvi i osnovni u bovenu, ja sam faktički uključila kao u kompjuteru kada imaš tačku da uključiš server, jel tako, čekaš da se podigne baza. Isto tako i ja na ovaj način kada sam pokrenula ove dve tačke, ja sam pokrenula server. A da se vratimo na stopala. Da li je tačno da pregledamo, možda bolje zamenimo mesta ovako, da li je tačno da pregledom stopala vi pregledate zapravo celo telo? Jeste, to je
Isto tako je jedna sjajna tehnika, zove se refleksologija, suđok takođe. Vi zapravo isto tako znate da na stopalu postoji mapa celog tela i da na osnovu refleksnih zona koja se nalazi isto tako precizno na stopalu možete da detektujete da li postoji problem, znači u bilo kom od organa. Ajde sad nam pokažite kada gledamo stopalo, gde nam je glava, gde su ruke, gde je stomak. Pa ovo će biti jedan čas. Dobro, kratko ćemo, nećemo da širimo priču. Evo ovako, znači uvek je palac regija koja se odnosi na glavu i vi možete zapravo ako imate neki problem... Svejedno na kojoj nozi? Svejedno. Znači, ako gledamo znači, po refleksologiji, također i suđe oku, palac je uvek glava. I vi imate situaciju da neko pati od migrene, vi možete znači, da uradite jednu masažu stopala i tad će vam osoba i reći, a, boli me glava, ali kako mi radiš ovu masažu stopala, osjećam kako mi je lakše. Naravno, neko će reći, ma kako to može da radi. Nebitno je, znači, nećemo uopšte sad ulaziti u to kako može. 2000 godina je stara tehnika, što znači ako su nekada to koristili... Može i sad, ali mi ćemo sad samo pokažemo palac, glava, sve vezano za glavu. Evo recimo za kičmu, ovo je jako zanimljivo. Znači, to je taj luk koji mi zovemo. Tako je, ovdje imamo jedan koštani deo koji podrazumeva vrlo jasno, znači, čitavu jednu strukturu pršljenova i krećemo, znači, od glave, vratnih pršljenova, grudnih pršljenova, lumbalnih, sakralnih. I kakva je suzelina kičma? Pa njena kičma, možda ona da nam kaže kasnije kako je njena kičma. Sad je na stomaku, nećemo te sad, Suzana, posle ćemo to krenuti pa ćeš pričati. Ali ono što je važno za njenu kičmu jeste da je njoj, od kako radimo terapije, lakše, iako je ona došla zbog čukljeva. Ali to je najbolje da čujemo od nje kasnije, jer pritiskom također, znači kad radim kombinaciju za čukljeve, ja obavezno radim celo stopalo i obavezno aktiviram zonu kičme. Samo mi recite gde su nam organi, unutrašnji organi, znači, pa evo možemo da krenemo da su ovo po refleksologiji pluća, znači možemo da tretiramo žučnu kesu, jetru, to je sad već različito da li je leva strana, desna strana, bubrege. Bubrege kao glavne organe u telu. Znači, uvek je bitno da aktiviramo zato što su oni nosioci životne sile, životne energije. I ako hoćemo da popravimo nekome stanje, kondicije, danas su svi umorni, a još i depresivni, a organi, bubrezi su opet povezani i za nervni sistem, mi možemo da aktiviramo bubreg, mokraćne kanale, bešiku i da prosto isprovociramo i eliminaciju štetnih materija, detoksikaciju. Ajde da se mi vratimo na naše čukljeve, tačnije na Suzanine čukljeve. Suzana... Ti si zaspala, Suzana, ili redko? Dobro. E, sad nam pričajte. Sada, kada uzmete čukljeve Suzanine... Vi morate, naravno, kad vam dođe prvi put, recimo, klijent, vi morate da prepoznate kako je njegovo držanje. Znači, da li tu postoji nekih anomalija. I, naravno, u tom smislu i da sugerišete, da pokažete pacijentu zapravo gde je kod njega problem, pored toga što je na stopalima. Koliko Suzana dugo dolazi kod vas? Pa... 3 meseca. 3 meseca. Šta je bio primarni problem? Čukljevi, ja? Čukljevi, da. Čukljevi, dobro. Da. I koliko su se poboljšali? Pa baš su se poboljšali, pogotovo što sam ja imala jako bolove u kičmi, u zadnjem delu kičme, kako krsta kažu, jel, doktori. A sada nemam više taj bol uopšte. Dobro, super. Ono što je važno, recimo, kod ovakvog slučaja kao što ona ima, jeste da ona ima tendenciju da se pojave upravo ti čekićasti prsti, a to je, vidite ovdje, znači kada se prsti penju na gore. I kada ne bi ništa radili, znači oni bi imali tendenciju da se još više savijaju i vi imate onda problem upravo da obujete bilo koju obuću, zato što će vas žuljati svaka obuća koju gore obuvate. S druge strane, ako se prsti penju toliko na gore, onda faktički cela težina ide na ovaj ovdje jastučić. I najviše kod žena je ugrožena upravo ova regija ispod drugog i trećeg prsta, jer cela težina tela ide upravo centrirana na tu regiju. To je to zbog tih štikli što pada tako. I meni je simpatično zato što kažu, Aleksandra, vidite ovdje mi se pravi kopito. Znate, to je toliko interesantno, jer to je isto jedno zadebljanje koje vremenom, ukoliko se ne reši, bude zaista sve veće i veće. A mi zapravo terapijama, šta radimo? To ne može da se operiše. Znači, šta može da se operiše? Može da se operiše čukalj, može da se operiše prst, znači da se vrati u sredinu, ali ovo ovde ne možete da operišete. To zaista morate polako i redno. Možemo da radimo terapije tipa ove refleksologije, suđoka, prosto jedne intenzivne akupresure. Također pacijent treba da radi kod kuće kupke koje se rade sa određenim supstancama, da kažem sodom, bikarbonom, gorkom soli. Mi također dajemo kreme koje su obogaćene određenim biljkama, ali isto tako i jodom, kamforom. Ja od skoro sada radim i jedno vrlo interesantno ulje deuterijuma, znači to je posebno jedno jedinjenje vodonika, to jest hidrogena. I u kombinaciji sa radiotalasima mi zapravo kada to apliciramo na sam čukalj radimo
takozvane mikroabrazije. Znači, to su kao neke male mini, da kažem, eksplozice koje se dešavaju unutar čuklja i mi na taj način zapravo razmekšavamo to tkivo. Ajde nam sad pokažite kako Suzani, kako ste, šta ste radili Suzani pa je se smanjio i njen problem sa čukljima. Evo, ja ću sad da pokažem, znači, samo jedan trenutak da ne odajem sve tajne mojih zanata. Znači, ali evo, mogu da koristim, zapravo u mojoj terapiji koristim ovu spravu, to je jedno takozvano šilo, oruđe koje se koristi u suđoku faktički. I ja sa ovim šilom zapravo idem i prepoznajem gde postoji problem. Znači, ona mi služi za preciznu diagnostiku i tako dalje. A ne, ja ovde idem i sad vremenom pratim kako reaguje ovaj čukalj na pritisak. Da li je to koštani čukalj, hraskavičavi čukalj, da li ovde neko vezivno tkivo? Da. Boli? Da. Da, pa to prilično boli, jer mislim, to ne može da ne boli. To je intenzivan pritisak. I sad vas boli. Sad ne toliko, ali na terapiji zna da boli. Da, s druge strane, ono što je jako važno jeste da izvučemo sve skraćene mišiće koji su ovde u stopalu skraćeni i to boli također. Znači, ja ne mogu sad da kažem da ova tehnika ne boli. Ovaj prvi deo boli, ali ne možemo da rešavamo. Apsolutno. Pa isto tako i što se tiče same operacije. Ne bih htjela i da tu bude neke zabune. Prosto, hirurgija je u nekim situacijama neophodna i takve pacijente obavezno i šaljem kod hirurga. Znači, to je prosto neophodno. Dakle, vi znate do kojeg dometa ide rešenje problema tehnikom koju vi radite. Ono što je bitno jeste da kod ovakve situacije prosto radimo da ne pogoršamo stanje, jer vi treba negde da prepoznate da su čukljivi progresivni. Znači, oni su sad ovakvi, ali za 2 meseca još gori, pa za 2 godine naravno još gori. A koliko u proseku nam treba vremena da bi se rešio problem čukljeva, ako pričamo samo o bojnoj tehnici? Evo, kod Suzane 3 meseca dolazi. Za koliko ste, ajde tako da kažemo, u proseku rešili to? Sad ću vam reći. I koliko će još trebati vremena? Sve zavisi koliko neko dugo imate čukljeva. Ako vi imate osobu koja ih ima 20 godina, morate da računate da je potrebno zaista vreme. I to vreme je godinu dana. Kad kažem godinu dana, onda pričamo o terapijama koje se rade jednom nedeljno. Znači, to nije godinu dana svaki dan, nego jednom nedeljno. Pa onda vi možete sad računati tu matematički šta je to, koliko je to terapija godišnje. Moja praksa je da kada pacijent dođe, uradimo nekoliko terapija, to je 4 i 5, da bismo prosto mogli da ispratimo odgovor tela. Ako vidimo da tu ima rezultata, obe smo zadovoljne ili oboje, onda možemo da pravimo prognozu. Tek na osnovu reakcija koje vam je telo pokazalo za tih 4-5 tretmana. Besmisleno je da onda pričamo uopšte o nekom vremenu, jer nekom treba 2 meseca, nekom 6 meseci, nekom godinu dana. Ja imam pacijente koji dolaze 4 godine, ne zato što sad ja njih teram da oni dolaze, nego prosto su oni sami izabrali jer im prija, znači da na taj način održavaju svoje stanje. Da li i petni trn može ovom tehnikom da se... Može, ali moram opet da naglasim, potpuno je drugi deformitet u pitanju kada je u pitanju petni trn samih čukljeva. A šta još bovenom možemo uspešno da saniramo? Pa, puno toga, zaista. To je terapijska tehnika. Ajde, dajte mi neke 2-3 najčešće zdravstvene problematike koje imaju danas. Pa mogu, ali pazite sad, mislim, ja pričam ovde o čukljevima, koji su isto jedna, kako bih rekla, interesantna tema, ali autizam je zanimljiva tema. U kombinaciji integrativne medicine i bovena dobijaju se jako dobre rezultate. Tome ćemo jednu posebnu emisiju posvetiti. Kod cerebralne paralize dobijaju se jako dobre rezultate. Ja pričam iz prvenstveno struke kao fizioterapeut, jer znam šta radim kao fizioterapeut u oblasti cerebrale. Znam kako mogu da pridodam i poboljšam stanje sa boven tehnikom. Samo mi za kraj recite, da li neko ima ko ne bi trebalo da se podvrgne boven tehnici? Nažalost, morat ću da razočaram razne doktore i ostale iz medicinskog kadra. Ne. Znači, svi mogu da idu na boven tehniku? To je terapijska tehnika koja apsolutno nema nikakvih kontraindikacija, preporučuje se tek rođenim bebama, trudnicama, posebno one koje imaju bolove u leđima, ne smeju nikakve masaže, nikakve terapije. Boven je jednostavan, jer sa ovim pokretom vi faktički postičete telo da oslobodi se bola tamo gde je. I Suzana, za kraj mi vi recite, šta se vama još poboljšalo osim što su čukljevi se u znatnoj meri smanjili? Držanje cijelog tela. Kada hodam, prosto me samo telo tera da ispravim kičmu uvek. Da budete onako pravi, kao balerina. Da budem potpuno prava. Čim ili kad sedim, kao što i svi sedimo u današnje vreme, po 8-10 sati na poslu, prosto je nemoguće da moja kičma bude savijena. Uvek su mi prava leća od kako idem kod Aleksandre na terapiju. Hvala vam puno. Zaista jedna korisna tehnika koju smo pokazali danas.